Vidimo i ove godine velika posvećenost sajma, veliko interesovanje. Kako ocenjujete do sada sajam, organizaciju kao predsednik udruženja proizvođača peglane kobasice? Pa dobro, mislim da je ovo tek onaj početni deo. Ja očekujem da ovaj posvećenost bude barem na nivou prošlogodišnje. Vidim da ljudi dolaze, interesuju se, kupuju peglanu kobasicu i mislim da je to sasvim ok. Ali prema vašim utiscima i saznanjima kvalitet kakav je? Pa ja sa zadovoljstvom mogu da kažem da je kvalitet mnogo, mnogo bolji u odnosu na prošlu godinu. Verovatno da je tome doprinelo to što smo kao udruženje organizovali komisiji preliminarno prethodno ocenjivanje. Napravili smo selekciju kobasica na osnovu organoleptičkih procena koje mogu da učestvuju na sajmu. Ono što nije zadovoljavalo te organoleptičke ocene, to i nije moglo da se nađe ovde. Znači, posetioci mogu i treba da traže samo kobasice koje imaju ove markice sa QR kodovima.